Milica je danas dočekala ove ultramaratonce i ti si bila pozvana da uručiš medalju. Tako. Kad su ti rekli, ćeš ti biti kako će dođe. Pa šta sam prvo pomislila, iskreno ne sjećam se, zato što su mi to javili pre oko nedelju dana, ali sam juče pretraživala nakon što se dešavalo vladi i onda kad smo shvatilo o čemu se tu radi, mi je bilo drago, zato što sam pozvana u stvari da budem deo svega toga. Rekla si samo da ti dobro znaš to sve, da si ti sama prošla. Da. Da se sećaš ti tih trenutaka kada je to tebe bilo jednako? Znam dobro, to sam rekla, zato što znam dobro kako se ono osjeća, što prošli smo slične stvari, ja sam se lično u inostranstvu, slično u inostranstvu, voljeli smo od donekle slične bolesti i onda sam se osjećala sa njim u datom periodu i moja reakcija nije bila takva samo zbog toga, nego zato što imam dete, mislim, nisam ja puno starija od njega, ali imam dečaka pored sebe koji ima 10 godina i koji treba da ide u inostranstvo da bi se lečio i da bi jednostavno živio, da bi proživio sve to, a onda imam ljude, opet možda i neki od njih, ali poznajem ljude koji sve urade samo radi svoje koristi i idu preko drugih i prave nepotrebne drame, nepotrebnu negativnu energiju, a nisu svesni da tu postoje ljudi koji žele da žive i koji žive za taj život i koji žele samo da se sve sredi, da sve bude dobro, a uživaju u životu, a ovi drugi opet jedni drugima našli. To me onako zabolelo, zato što... Da. Poručila si vladi tako da će ti sve proći. Da, zato što na neki način sve što smo proživjeli, prošlo. Sve što smo patili, prošlo. Ono što sad patimo, čega sad tugujemo, proći. Jednostavno sve je prolazno, nije samo tuga prolazna, nego je i sreća prolazna, isto tako, zato što postoji opet neka vaga i važamo između toga i neki misle kao sve je sreća ili sve je tuga, ne postoji sreća i tuga. I sreća prođe i tuga, ali bitno je da znamo da sve ima neki svoj kraj i neki svoj početak.